Dobar dan, dragi ljudi! Danas vas vodim da upoznate manastir Sveti Naum. Ovaj manastir se nalazi u Makedoniji na oko sat vremena vožnje od Ohrida. Pre nego što dođete do samog manastira, prođete kao kroz neki mini vašar s leve strane, možda kupite neke džidže tu, svašta nešto, neki plastikaneri, a s desne strane se nalazi uređena plaža gde možda se kupate u Ohridsku jesen. Ono što je meni naročito privuklo pažnju jesu ove dve ogromne jelkice, ili su štali, su neki četinari, znači stvarno je ogromno i impresivno i ja sam bio oduševljen. Ovo što upravo gledate su brodići i to na reku koja se zove Crni Drim. Izvor Crnog Drima se nalazi nedaleko od Svetog Nauma, a ima i mesto gde se Crni Drim, upravo gledate to mesto, uliva u Ohridsku jesen. Polako se približavamo manastiru i već pre samog ulaska mogu da vidim da će unutra biti baš gužva. I konačno dolazimo i do samog manastira, to jest prvo ulazimo u dvorište i prvi utisak je da me moj insekt nije prevario, ima previše ljudi, što ćete upravo i vidjeti. Što se mene tiče, ovo je previše za mene. Ja volim da kad odem u neki manastir i na takvo neko mesto bude tiho, opušteno, a ovi ljudi nisu bili ni tihi ni opušteni, već su se gurali sve vreme, galamili, kao da su došli na vašar, a ne u manastir. Ovaj manastir je inače izgrađen 895. godine i to od strane Svetog Nauma, po kome i manastir nosi ime. Sveti Naum je bio učenik solunske braće Ćirila i Metodija. Ono što vam nisam rekla jeste da se mošti Svetog Nauma nalaze upravo u ovom manastiru i da je ovaj manastir renoviran u 16. veku. Sve u svemu meni se manastir vrlo dopao, stvarno izgleda prelepo, ima prelepo dvorište, prelepu okolinu, stvarno nemam nikakve zamerke što se toga tiče. U nekom trenutku sam pokušala čak i da uđem unutra, a da pre toga kupim neku brojanicu na ulazu u manastir, ali to nije bilo moguće zato što su me bukvalno oni nenormalni ljudi gurali, gazili, udarali i ja sam odustala iz razloga što nisam se lepo osjećala u tom trenutku i nisam uopšte htela da uđem unutra, isključivo zbog ljudi koji su tu bili. Nekom drugom prilikom nadam se da ću ući u ovaj manastir kada ne bude bilo toliko ludaka. Kad smo završili sa posjetom ovom manastiru, rešili smo da odemo i do izvora Crnog Drima. Crni Drim je inače najčistija reka koju sam ja ikada videla u svom životu, a on izvire u blizini manastira Sveti Naum. Imate nekoliko opcije, možda odete pešaka do taj izvor, a može i da iznajmite neki od brodića i da se provozate do samog izvora. Ja vam preporučujem da iznajmite brodić zato što je ova reka stvarno neverovatna i zaštićena je
I razlog zašto ovaj dečko ovde vesla jeste zato što je na ovoj reci zabranjena upotreba motornih čamaca i bilo čega što ima motor. Znači, eto kako braća Makedonci štite svoju reku predivno. Znači, ja sam stvarno oduševljena i bojom i svime u ovoj okolini što sam videla. Predivno. Morala sam da umočim kamericu dole da vam pokažem ono što nikako drugačije ne biste videli osim da ja namokrim kamericu. Nemoj se sekirati, vodootporna je, evo gde se vide ove kao vibracije, tu izbija nešto iz pesak, neke vodene struje, ne znam ni ja šta je tu baš tačno u pitanju. Sve u svemu preporuka, obavezno ako idete na Ohrid, nemoj da propustite da se provozate po Crni Drim. Neverovatno je, i da, rekao sam neverovatno 1000 puta, ću kažem još 1000 puta, najveće oduševljenje u vezi ove reke, ja sam se prosto zaljubila. U ovoj reci je takođe zabranjeno kupanje, eto dokle ide taj stepen zaštite Crnog Drima i to mi se baš sviđa. Iako sam ja sve vreme imala želju da skočim i da se rashladim jer je napolju bilo 40 stepeni, naravno da to nisam uradila i apelujem na vas da to ne radite jer je reka stvarno neokaljana i najčistija koju sam ja ikada videla. Nadam se da ste uživali u ovom videu, ja sam uživala da vam prenesem narativno ono što sam videla svojim očima. Vi ste i videli i čuli ste moj divni, predivni Mio glasić. Do neke sledeće avanture, gledajte nas i putujte sa nama.